Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate komentar i večeras ćemo da razgovaramo malo o duhovnom putu čoveka, da li idemo u pravom smeru i ako ne idemo, kako da se vratimo i kako na tom putu da pronađemo ljubav. Moj gost večeras, gospodin Milan Nikolić iz Ano Pisac. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, Tina, bolje vas našao, pozdrav vašim gledalcima, srećna nova godina. Danas je bogojavljenje, tako da kažemo. Da, veliki praznik. Veliki praznik. Hvala vam, takođe i vama. Ništa lepše. Inače, samo da kažem, na bogojavljenju sam krstio jednu malu devojčicu pre 5 godina. Ne, pre 7 godina, je ovo što ja kažem. Pre 7 godina, tako da čestitam i mojoj kumici rođendan. Vama je višestruko značajan praznik. Da, da. Evo, ovo je široka tema koju sam ja pomenula na početku i meni je žao što mi nemamo više vremena o ovome da razgovaramo, ali evo ono što bih vas pitala na početku, da li se vama čini da ove poslednje 2 godine našeg, da kažem, života u Matrixu, razumeće gledalci šta sam ja sada rekla, ove, su se ljudi nekako počeli vraćati sebi, ali ne u onom egoističnom smislu okretanja sebi, nego pogledu kao unutra negde samospoznaje, jer mislim da smo na dobrom putu, ja bih rekla. Pa to je jednostavno lako videti. Kada počnem sa svojim drugarima nekada pričam i kažem da li bi ti ovim temama pre 5 godina razgovarao, pre 3 godine, pre 2 godine, a pre 10 da je ne pričam. Ja sam u nekom svom putu nešto duhovnog razvoja, pisanja, razumevanja ove situacije ljudskog roda i samog sebe, ajde tako da kažem, neke 10, 12, 13 godina. I sve više i više ljudi vidim da se okreću sebi i traže, spoznaju u sebi, što je jedini mogući put, što su sve religije, sve nauke na kraju dokazale, da tražeći samog sebe, u stvari ti ispoznaš sve oko sebe. Zato od prve knjige pišem da dobiti druge oči svoje, oči koje gledaju nas, je jedini mogući put za duhovni rast. A duhovni rast nije ništa drugo nego saznati i spoznati kosmos u sebi. Ko sam, saznati svoj kosmos. Da bi čovjek saznao ko je, on mora da dođe do svemira, odnosno mira da bi spoznao. Situacija je danas takva u svetu, ne samo u posljednjih par godina, nego uopšte, ali posebno ovih posljednjih 2-3 godine kada se pojačava ta svetlost buđenja koja dolazi iz centra galaksije ili iz kosmosa, dolazi do nas, sve je veće i veće neki haos u društvu da ljudi ne mogu da dođu do mira. Ako ne mogu da svog ličnog mira da dođu, kako da dođu do svemira? A svemir samo možda im pokaže kosmos u njima. Zašto je to opasno za civilizaciju koja umire? Zato što ljudi spoznaju svoju moć. I tu, u stvari, proces buđenja današnjeg čovečanstva ide ka tome da ljudi napokon shvataju da jedinka, pojedinac, je veoma moćna. Moćno biće, veoma moćno biće. A mi imamo jednu civilizaciju koja je nas učila da pojedinac ništa ne znači. Da, radilo se da ovo sistematski na zatupljivanju. Da, namerno je sklonjena. I zato ja volim da kažem, ja sam pisac koji se bavi srpskom mitologijom i kosmogonijom. Ne proučavam, ne bavim se osobama. Jer svaka osoba, svako od nas je jedna ćelija jednog živog organizma. I sad zamislite, sav taj organizam koji je čovek, ima u sebi, on ima 60 milijardi ćelija, da se ja bavim ćelijom jetre. Nepotrebno je. Mogu da se bavim ajde jetrom, ali bavim se celim bićem. E sada, koliko je važna ta jedna ćelija? Ta jedna ćelija možda uništi čovjeka. I zalepi za sebe sve one karcinogene ćelije i uništi čovjeka. Moć te jedne ćelije je ogromna. Ali mene kao pisca i kao čovjeka koji ide nekim duhovnim putem, zanima kompletna slika. Zato se bavim kompletnom slikom, a kompletna slika kaže ovo, dolazi do buđenja, buđenje ne može da se zaustavi, proces koji se trenutno radi u svetu je igranje reality programa da se odvuče pažnja, da čovjek ne može da dođe do svog mira, jer ako ne uspe da dođe do to, neće uspjeti da sazna ni ko je. Ako ne zna ko je, nema ni buđenja. To je nešto što pokušava ova civilizacija ako se raspada da učini, ali sa druge strane ta božanska energija i sve to što dolazi iz kosmosa je toliko moćna, toliko jaka sila da je to suludo razmišljati da li će da dođe ili neće, znači da li će ljudi da se osveste ili ne. Okay. Buđenje dolazi i sve ovo buđenje na vaše pitanje zašto se ljudi bude je upravo taj odgovor. Ljudi tražu kosu. I to je samo da dodam još jedno, jer sam
pre 8 godina, kad sam se ja vratio iz Grčke ovde, govorio da će Srbi da se vrate, da će rod da se vrate svojim korenima. Meni su se smejali ljudi. Evo ja i ovde u vašoj emisiji opet najavljujem. Znači, ono što sam pričao za 2022. 2023. Srbi masovno da se vrate, najavljujem već od aprila ove godine i vidjet ćete sami, znači to je za par meseci, vidjet ćete koliko će Srba da se vraća nazad. I to je najveći uspeh ovog našeg naroda. Jer smo uspjeli da opstanemo, Božja volja je bila takva da smo rasejani po svetu, ali ti rasi će sada da se vrate i doneće svo moguće znanje, doneće svoja iskustva, doneće svoje prijatelje, poznanstva, radnu etiku, radni moral. I to je ono što će podići ovu državu, ovaj narod ovdje i sve nas na ovom području. Nažalost, nije svima dato da dožive tu spoznaju koju ste vi govorili od početka emisije, ali su u većini oni koji su svesni, pa to će nas spasiti. Pretpostavljam da ste to... Pa imao sam tu neku sreću životnu. Zašto i zbog čega te više sile znaju? Da mi je jednostavno dato, ali znate, produhovljenje ne može da ide bez patnje. Vi ste imali i ličnu katarzu, ja bih volila tome malo da porazgovaramo. Svako mora da prođe, znate, jednu svoju ličnu golgotu da bi došao do nekog duhovnog puta. Duhovni put i spoznaje svoje duše ne ide kroz med i mleko, nego kroz teško trnje i teško granje. I ljudi moraju da shvate da svako od nas nosi neki svoj krst i u nekim trenucima, eto, taj više sile, Bog, da ne bi sada stalno pričali Bog, dati tvoj krst i kaže, ajde vidimo koliko si snažan. Iskušajte. To je iskušenje. Duhovni put je iskušenje. Ako slušate sve te stare duhovnike, sve te ljude, kaže, prošli su iskušenje. A to važi i za ljude koji žive mirovni život, ovaj običan život, običnog građanina. Svako od nas ima svoje iskušenje. Nažalost, ljudi su danas jako slabi. Pokleknu odmah i ja to ne mogu. Ja predajem se. Uspjeh je kleknuti, podići se. Kleknuti, podići se. Ići pravo kroz život. Ostavljati stvari pored sebe. Što reče jedan stari gospodin, život se živi uz put. Podigneš, ostaviš, ideš napred i stalno gledaš napred. Život je radost. Kada shvatiš da je život radost, onda će shvatiti kako se duhovno budiš. Veseli si. I potrebno je sve tako da se prvo izgubi da bi čovjek mogao da dobije jedan potpuno novi život. Nije potrebno da se izgubi. Potrebno je da svoje iskušenje razumeš. Kada razumeš svoje iskušenje i ustaneš, ti znaš da ćeš opet imati iskušenje. Što su veće iskušenje pred tobom, tvoja duša više napreduje. U kom smislu? Ceo ovaj život nema tu tajne. Znate, sve religije su isto rekli, nego izgleda da smo mi malo zaboravili se u svemu ovome. Neko nas je naučio da u ovom životu treba da se rodiš, treba da završiš školu, treba da nađeš posao, treba da se oženiš, treba da stvoriš decu, treba da stvoriš kuću, pa da umreš. Pa to je samo šablon života koji ti živeš, a u suštini u pozadini je tvoje iskustvo koje skupljaš i pakuješ u svoju večnu dušu. I kada shvatiš da je svoje vreme proživljeno u životu večnost, škola večnosti, ti samo ovo shvatiš kao jedan čas, kao jedan predmet, kao jedno školovanje, ajde tako, ideš napred. A to školovanje treba da razumeš i u tom školovanju kažeš, ok, ja sam taj čovjek koji nije zlo, nego božanski čovjek koji treba da deli dobro i onda naučiš da stvaraš. A stvaranje, kreacije, nije samo stvoriti bilo koje delo, napraviti zgrade, kuće, mostove, sve su to dela. Kreacija je da u svojim delima nadahneš druge ljude da stvaraju. Ali, nažalost, nikoga lagodan život nije ničemu naučio. Tako da, evo, vi ste primjer, vi ste imali, da kažem, svoju dramu, pomenuli ste Grčku. Vi ste negde na to svom putu traženja došli i do Svete Gore u nekom trenutku i meni je bilo fenomenalno kad ste vi zatražili od Boga da budete bolji čovjek, pa onda tek ljubav, što i jeste negde put, jer ne može drugačije. Mi moramo da zaslužimo svakako. U tim teškim trenucima, eto, to mi je prvi put palo na pamet. Da postanem bolji čovjek, da shvatim šta je to ljubav. Možda iz tog razloga mi je dato ovo drugo da pomerim malo svoju percepciju gledanja i da vidim malo širu sliku. Nažalost, upravo što vi kažete, kada danas ljudima pričaš tu malo širu sliku, jako je teško da te ljudi razume.
za to dosta mora da bude i humora u ovom radu i da jednostavno ljudi shvate da ovaj život nije baš sve ovo što su nas naučili. Mnogo je šira slika od ovoga. Ja posebno ne u školi, ono što smo učili. Ma dobro, škola je... Istorija i ostalo. To obrazovanje je jednostavno isto poremećena slika. Obrazovanje je prava srpska reč, obraz. Imaš svoj obraz, obraz nosiš u školi. Od kuće. Školu je ovo sve što naučiš. Imali smo ranije jako dobro to školstvo. Nažalost, ova današnja deca ne toliko, ali promenit ćemo. Jednostavno, istorija je takva gore, dole. Široko obrazovanje školstvo je jako važno za svakog čoveka da dođe do nekih tehničkih znanja, a posle toga sva ova nadgradnja ide sa nadgradnjom njegove duše, sa otvaranjem njegove duše. Što je duša svetlija, jasnija, čovjek dublje vidi. I onda može da širi svoja znanja na ono što njega interesuje ili ono što njegova duša traži. A to je već lepa igra. Zato kažem, život je radovanje. I samo da se smijemo. I da ne shvatamo život previše ozbiljno, ja bih rekla. Pa treba da budemo deca. Zašto kažu... Onako sve brzo prođe. Hrist, jagnje. Pa šta je jagnje? Isus Hrist je rođen među jagancima i kaže jagnje. Pa jagnje je nevino, igra se, budite kao dete. To je ta priča. Ali, znate, naivnost i dobrota ne idu bez mudrosti. Eto je ona druga slika. Znači, naivan i dobar jednako glup. Ali naivan i dobar sa mudrošću, to je već druga slika. Htjela sam još da vas pitam u vezi sa knjigom Lanac ljubavi. Ona jeste jedno svojevrsno multimedijalno, da kažem, duhovno putovanje ka spoznaje ljubavi. Nisam je donio, da ta knjiga vuče sve ostale. A ne znam, da rekla sam vam pre emisije da je meni neko uzeo tu knjigu kad ste mi poklonili pre mnogo godine. Da je meni žao, da, ali ću morati da dao sebi zadatak da nabavim. Nije slučajno. Ta knjiga, dragi gledalci, nije da se krade, nego da se ima kod sebe. Ali tada, verovatno, nije bio trenutak da ja pročitam i to je zato. Evo da kažem nešto o tome, vi ste u njoj i pronašli u stvari jedan zanimljiv vinčanski kod u stvari. Pa malo nešto više da kažem o tome. Ljudi to pogrešno tumače kada kažu vinčanska kabala. Onda se stalno je ta asocijacija na nešto što nije dobro. Ja 100 puta objašnjavam, ali ljudima izgleda nije jasno, jer upravo je ta uža slika stvorila sve. Kabala, ljudi se vezuju za kabalu da to je jevrejsko. Ima ta cela priča, svetska kabala i ostalo, ali kad se o tome priča, da se priča o toj jevrejskoj, hazarskoj koja pravi to. Kabala je igra brojeva, tumačenja simbola, znakova, reči i postoji majanska, postoji arapska, postoji kineska, postoji razna. Znači, više tih stvari. To što sam ja nazvao u moju knjigu Vinčanska kabala u lancu ljubavi je poenta da kažem da je nama ukrađeno znanje. Ja ponovim opet tu reč da me napadaju lektori, ne postoji ukrađeno. Ukradeno. Ok, ukradeno je nešto što je neko ukrao, mi ne znamo ni ko je ukrao ni šta je radio s tim. A ukrađeno je neko kad je vi znate da je neko ukrao od vas nešto i to znate šta je učinio s njim i znate gde je to. Jer je uhvaćen ukrađen. Davanjem imena tog svog tajnog koda, lanca ljubavi, ja sam hteo da kažem da je nama znanje ukradeno ili ukrađeno, kako god hoće gledalci nek slušaju. I da u stvari ono što je Sveti Sava znao i što je znao za simbole i slova Vinčanskog pisma, a posebno za simbole, to je jako važno, jer sa simboli su ključevi univerzuma. I razumevanje simbola, vi razumete kakva je božanska volja. Sveti Sava je imao to znanje. On je bio arheolog da znao, znači pre 800 godina, pa tamo još 7000 godina unazad ili 5000 godina unazad, nebitno. Odakle mu je to znanje? Pa prenošeno je znanje. Što je dokaz da mi nikad odavde nismo išli. Sa tim tajnim kodom, gde sam ja dešifrao u srpsku današnju azbuku i dao ljudima mogućnost da shvate da je naša azbuka molitva, s tim što naravno još nisam napisao, ali u međuvremenu pričam, ne znam da li ću ikad i napisati, ali kada se promeni ovo vreme, sve ćemo svi zajedno i onda ćemo doći do toga. Svako naše slovo današnjeg srpskog jezika označava planetu, zvezdu, onda kometu, onda događaje kosmičke. A u stvari sva ta slova i sve te planete i zvezde po srpskoj mitologiji predstavljaju naše organe i funkcije
da, našeg preslikano tela. Zapravo, da. Preslikano. I zato kad kažemo kosmos, kosmos je u nama. Sad zamislite vi da saznate sutra da, je u va, da su u vama sve galaksije. I neko vam kaže, slušaj, dajem ti celu Srbiju za to u tebi. Pa šta će ljudi da kažu? Šta će mi kad imam mnogo više? Ja, ali sad, pošto ljudi to ne znaju, oni traže to mnogo manje, a odriču se svega ovoga što imaju u sebi. I sada je došlo vreme, upravo zbog tog buđenja, upravo zbog ono što kažu, sada je došlo vreme da se žito pokosi. Žetva. Može se dobro paziti. Jer se sve ubrzalo. Uzroci i posledice su jako blizu. Znači, sve što danas uradite, sutra će vam se vratiti. Ako činite dobro, dobro će vam se vratiti. Ako činite zlo, zlo će da vam se vrati. I mi smo svi svedoci toga. Neko će kaži, nije to tačno. Pa ne svi. Nije to oni tačno ako ne znate. Duhovnim očima da jer vam niko neće kazati šta prolazi, hvalit će se da je uspešan u novcu i ostalo, ali neće da priča o svojim patnjama u sebi. A posebno neće da priča o savesti koja izlazi iz njega. A savest je opasna boljka. Nema gde da ode. U nama je. I kad savest počinje da peče, i kad savest počinje da kopka, nemaš gde da pobegneš. E, zato može lako neko da vam predstavi svoju ikonu, jer danas je serija reality program. Ja sam na moru, slikam se, smejem se i ostalo. Ne pokazujem da plačem. E, to niko neće, a ta savest to upravo radi. I zato nemojte da verujete slikama koje vidite. Nisu one... Čak ni vaši, vi imate lepe fotografije. Imam lepe fotografije. Eto, šta ću, ja sam u tom... Pa dobro, dosta putujem. Duše, ne plačete na njima. O, ne, pa ne plaču ni ovako. I ne treba, naravno. Pa dosta se suza je prolio, ali dobro, mogu da zaplačem na neku emotivnu scenu. Nemate problem taj. Nemam problem, što bi imao. Po emociji su nešto što nas i pokazuje. U suštini, ja stalno govorim da su emocije i osjećanje peto ljudsko čulo. Delim, emocije su srca, osjećanje, osjećanje duše. I čovjek treba da nauči kroz emocije i osjećanje iskustva života, da prođe kroz njih i da ih se oslobodi. Šta to znači oslobodi? Da ne utiče. Anestezirati ih, prosto držati ih u sebi. To je opasno, tako? Mi smo ljudi upravo... se razbole posle toga. Pa naravno, pa to imate, ne znam da li znate, pokojni profesor doktor Hammer, koji je osmislio novu nemačku medicinu, on je celu knjigu napravio na filozofiju i svega toga. Naravno, proterali su ga i umro je pre par godina u nekom zabačenom selu u Norveškoj, ali on je napravio celu medicinu koja se zasniva upravo na fiziološkim potrebama čovjeka, emocijama i osjećanjima. I kako reaguju na telo i kako čovjek može da se izleči mislima i rečima. To je najnovija medicina. Ja se nadam da će uskoro da bude uspostavljena u celom svetu za razliku od ove medicine. A to je sklonjeno, opet jedno znanje koje je sklonjeno u ljudi, ali mi u Srbiji imamo ljudi koji su završili tu medicinu. Ja ih lično znam. Tako da, emocije su i tekako važne, ali važno je da čovjek se oslobodi njih. To je ono što je Tesla rekao da je pisao pismo svojoj majci, kaže, majko, plašim se, postao sam bez osjećaja. Ali u kom smislu? Ne bez osjećajnost da on ne osjeća empatiju prema drugim ljudima, nego da te emocije više ne utiču na njegov život. U tom smislu. I on je to shvatio. I čovjek kada se oslobodi emocije, uđe, ok, osjetiš bol, patnju, iznerviraš se zbog nečega, planeš, ali ne ostaje od tebe, izađe. Mislim, kad budemo dostigli taj nivo da ništa ne utiče na tebe, nirvana, onda smo vjerovatno u nekom drugom svetu ili smo se digli toliko, toliko na neko nivo nekog svetog čovjeka, Boga čovjeka. Još uvek smo kao civilizacija daleko od toga. Mada znam neke ljudi koji su baš poprilično radili na tome. Put jeste da emocije i osjećanja, ne da ih suzbiješ, nego da ih razumeš i da ih oslobodiš. I da ih onda pustiš. Ja razumem zašto vi plačete, šta vas boli, ali nemojte to da utiče na mene. A ljudi danas žele u ovom društvu da svoje emocije nametnu drugim ljudima. Energetski vampiri, je li tako? Pa može da se kaže energetski vampiri, jer osjeća, znate, ona situacija, polomio sam nogu, polomio sam prst, odmah kačim na društvene mreže. Zašto? Treba da ljudi saosećaju sa mnom. I onda da pokažem da oni saosećaju sa mnom i meni će biti lepše. Ali zaista to i radi. Ali u nekom trenutku može da preokrene situaciju. E, tu mora da se pazi jako dobro.
I to su igre koje su, nama, koje su nas naučili. Mi to volimo da nas kažemo energetski vampiri, ali sve je energije. Sve je energije, sve to pliva. Uzimaš, daješ, pružaš i ostalo. Tako da treba se igrati, ali treba naučiti. Zato je ovaj život lepo školovanje. Eto, pa slažem se. Pomenuli ste sada društvene mreže i kada vi kačite slike koje nisu tako dramatične kao, ne znam, slomljena ruka, apokaliptična, nego i one kad ste srećni, pa i to može nekom da smeta, naravno, pa da vam pošalje neku lošu energiju. Da li može i to? Pa može, kako da ne? Da prosto i nije toliko baš zdravo ljudi su danas i biti prisutno na društvenim mrežama. Da, da. Ali dobro, jednostavno, takve su lično, pošto sam odabrao jedan put pisca gde sam radim sa svojim knjigama, i da je najjeftinija reklama u stvari tako preko svog sajta, preko neke društvene mreže. Ajde to da kažemo, upotrebio sam sve to da uradim. Naravno, to ima velike posljedice, jer morate u nekom trenutku kad dođete do ogromnog broja ljudi koji već imate da odgovarate ljudima, da budete u kontaktu, a to već vas usporava za neke druge stvari. Ali dobro, jednostavno u ovom vremenu tako plivamo, moramo da se snalazimo, to je to. Ne možeš da budeš izvan vremena i prostora u kojem jesi. A opet, sa druge strane, moraš da nađeš svoj balans i da jednostavno znaš kako ćeš i šta ćeš. Onda imaš jednu lepu ženu i ona ti blokira sve one negativne stvari. Absolutno, to je najbolji branik, ja mislim, protiv svega. Najbolji branik, jeste. Moja žena je moj štit. Kaže, pa za ti ne treba da budeš njen. Pa dobro, ali igramo se rečima. Rekao sam u početku, mora da se smejemo. To sjajno zvuči, to je dobra poruka. U stvari, ljubav jeste nešto što jedino može... Jer danas su ljudi navalentni. Jeste li vi bili žrtva nečije loše energije? Evo, ja ću to reći tako, ne bih onako direktno... Ne postoji čovjek koji nije bio. Ali naravno, sa temama kojim se ja bavim, eto, može da se kaže sistem, režimski, ne ovdje samo kod nas, opšti sistem svjetski koji je napravljen na jednoj obmani ljudi, ne želi da se tako nešto čuje. I taj sistem u stvari napada sve te ljude, ajde tako da kažemo, ljudi koji su se oslobodili, slobodoumni, ljudi koji su zasijali na neki način, koji su dali ljudima veru, nadu da može sutra da bude bolje. A sistem radi upravo protiv toga. Sistem transhumanizma pravi čovjeka robotizovanog, čovjeka bez emocije, bez osjećanja, bez empatije. I kada se pojavite, ne znam ja, nego uopšte svi ljudi koji tako nekako misle, oni su žrtve svoje okoline. O čemu ti pričaš, nije tako. Volim da se našalim da je ova današnja situacija sa svim ovo što ljudi prihvataju u sebe, da su to jednostavno bezvredne akcije kao na berzi. Neko vam je dao bezvredne akcije, vi ste ih prihvatili, a svi mi smo platili. Svi smo ih debelo platili. I ovi koji su raspodelili bezvredne akcije smeju nam se, jer znaju da će kad tad biti toksične, jer su bezvredne. Što više ljudi prihvati te bezvredne akcije, one su sve više toksične. Kad postanu toksične, onda ljudi moraju da se oslobode. Ali pošto ne mogu da se oslobode tako lako, šta će se desiti? Pa desit će se ono što se dešava sa svim akcionarima koji propade. Propada se. E sad, to što vuče i svoju okolinu oko sebe, ljudi moraju da prihvati da im bude jasno. Nemojte da nasjedate na prazne priče. Sad je tu vreme žetve gde u stvari se odvaja kukolj od žita. A ko odvaja? Pa mi sami. Jer, šta kaže Bog? Ok, žetva stiže, pa šta hoću ja da odvajam žito od kukolja? Pa učinite to vi za mene. Jednostavno, sada je isplivao svo zlo. Vi jednostavno gledate ljude koji ne mogu da sakriju više zlo. Pitamo se, je li normalno da se kaže ovo? Vidite da to uopšte nije ne humano, nego za zatvor kad neko nešto priča. To su javno priče. A pa dobro, možda se ubije ovo, možda, pa nema veze. Što se opljačkao, pa nema veze. Pa ajde da krademo ovo. I sve to nema veze. Sad neko kaže, pa znaš, oni su silni i jaki, mogu to. Ne, nije, nego su upalili jako svetlo, pa se sve vidi. I ne može da se sakrije. Ali kad se sve bude to pretvaralo u prah, nema ko da im pomogne. Naša jeste dužnost, zato ja stalno govorim, svi ljudi koji su na nekom duhovnom putu, oni shvataju da prvo treba spasiti sebe, u smislu razumeti sebe, ne spasiti ono da spasim glavu, svoje telo, jednostavno spasiti sebe, spasiti svoju dušu i onda pružiti drugim ljudima mogućnost da spasu i oni svoje duše. Zato stalno govorim,
to je vreme jako blizu. Svi ti ljudi koji čine danas zlo će morati da dođu da mole ljude drugi da ih spasu. Kome da se obrate? Ajde da postavim ono pitanje. Kome će da se obrate? Drvetu, hrastu? Kome će se obrate? Obratit će se čoveku pored sebe. A da li će moći taj čovjek da im pomogne? Pitanje je, jer nije do tog čovjeka, nego do njegovog greha. E, te grehe koje ljudi treba da razumeju, da shvate, krajnje je vreme da se pročiste. Jer vidite i sami da se vreme ubrzalo i da sve to prolazi. Ali tako isto i ljudima koji kreću na duhovni put, kaže, jel kasno? Ne, čovjek može u posljednjem danu svog života se produhovi i prosvetli. Jer jedini put čovjeka ovdje nije ništa drugo nego prosvjetljenje. I zato kada na svim svojim predavanjima govorim šta? Govorim ljudima prosvjetljenje, ljubav, radost. To su najveće frekvencije. Dok nama šta se nudi? I šta se nudi, evo sad možda pokažemo i Noleta, poniženje. Zašto mu se daje poniženje? Zašto se našem narodu zadnjih 30 godina daje poniženje? Ne samo 30 i više. Pa da bi nas prečilo u produhovljenju. Jer poniženje je najniža frekvencija. Niža čak i od straha, i od patnje, i od stresa, i od boli, i od tuge. Najniža, poniženje. Kad neko hoće da te uništi, on ti daje poniženje. I šta tu treba da se zna? Pa samo ono što su naši stari odavno rekli. Razaberi misli drugih ljudi i znaj da nijedan demon, nijedan đavo, nijedan čovjek ne može da te nametne greh ako ga nisi učinio i ako ga ne prihvataš. E, problem je u tom prihvatanju. Ako znaš da nisi učinio, znate da niste učinili, vi ste mirni. Ali prihvatate. Zašto prihvatate? Pa okolina priča oko vas. I mi smo sada postavili taj reality program okolina priča. Šta te briga? E, to je sada snaga i to je krst. Da ti i svako od nas izdržimo taj pritisak što neko priča o nama nešto. E, pa kaže, uništit će ti život. Pa ne može da mi uništi život, meni daje samo Bog život. I samo Bog uzima život, niko drugi. I ja sam, kao i svako od nas, bezvremensko i večno biće. I ako se tako ponašam, šta me briga šta drugi priča? To je veliki danas problem. Kada vam neko nudi strah, poniženje, tugu, patnju, a vi ga prihvatite iako znate da to nije vaše. A to se upravo danas radi. I onda kao rezultat imamo to što ste rekli, robotizovane ljude potpuno zombirane, onda na velika vrata dolazi i veštačka inteligencija, naravno, pa se onda to sve izjednačava, prosto tu je znak jednakosti. I transhumanizam. Nedostatak empatije u stvari jeste znak da su posljednje vremena. Uništite emocije ljudima. Nedostatak empatije, gledajte sad, meni stalno mi pitaju ljudi, izvini, a kako si ti toliko optimista? Kako ti to vidiš? Da su ljudi se menjali, da su se ljudi promenili, da su ljudi... Zato što imam takve ljude oko sebe. Moj svet koji ja pravim i stvaram oko sebe, takvi ljudi mi u život i dolaze. Ako ja imam radost i širim radost oko mene, dolazit će ljudi radosni, srećni, znači, zadovoljni. Mikrokosmosi. Rešenje je u mikrokosmosu. Rešenje je u pojedincu. Buđenju pojedinaca. I svaki pojedinac će privlačiti ono što treba da privlači. Naravno, kad se upali svetlo noću, prvo ko nagrneš, ko su one leptirice, veštice, smrdi bube, mušice. I šta rade? Napadaju tu svetlost. Napadaju sijalicu, kao i naše telo. Ajde tako. Ali jel može neko da vam ugasi onu svetlost u vama? Pa možete sami da je ugasite ili ta viša svest ili Bog ako želi. Leptirice neće moći to da uradi. A šta možete vi da uradite? Da svetlite što jače. I sve to što vas upljuje rečima ili ovako i onako, vi ćete to spaliti vatrom svoje svetlosti. I u nekom trenutku, i ako mislite da ste sami na ulici, vaša svetlost vidjet ćete da ide sve više i više. U nekom trenutku shvatit ćete da ta lampa koja je 30 metara od vas, 50 metara, počinje da vas dodiruje. I eto, tako se pali svetlost na svetu. U svetu. Šta će to postići? Pa postići da grad svetli. A ko će biti grad? To će biti jedan čovjek. Da, dovoljen je samo. To će biti jedan čovjek. Naša svetlost će pomoći tom čovjeku da podigne. Ko je najviše napadan na mikro i na makro planu, vidjet ćete tako će sve više i više da svetli. Da bi on svetlio, nije potrebno samo njegova snaga, nego i mi da njemu poklonimo snagu. I to ide preko duše i duha. I to ide preko emocija, preko misli, preko osjećanja i preko reči. I to je oružje novog sveta. Jer mi nećemo ovu civilizaciju rasformirati, rasturiti tako što ćemo uzeti tank i napadati.
to je pogrešno, to je taktika starog sveta koji hoće sa taktikom starog sveta da unište stari svet, da napravi novi. Ne može. Novi svet se pravi ljubavlju. I sad smo došli do tog ključnog pitanja koje hoću da ja vama da postavim i ono što vjerojatno zanima. Mi se znamo, pa neki put i prebacim na ti. Nema veze. Da nam zamere gledalci. Znamo se već 8 godina. Tako je, neće nikako. Zanimljiva tema i uvek aktualna zapravo jeste i ljubav, a vi o tome pričate ovako na jedan poseban način. Pa bih onda mi kažete kako na svom putu sa tom svetiljkom da dođemo i do ljubavi na kraju. Mislite do ljubavi između partnera i... Mislim na to, iako znam da se ne bavite pojedincima i rekli ste to, ja bih vas zamolila i napred izuzeto sad pošto se znamo da kažemo kako to mi, pa i mene lično zanima dođemo do toga. Jednostavno radići na sebi, vi dolazite do one osobe, stvarno imam dosta prijateljica, prijatelja koji su sami. Sa 35-40 godina ljudi su sami, a okolo njih opet ljudi sami. Kaže, čekaj, šta se tu dešava, zašto, zbog čega, kako ne mogu da nađem partnera, gde je tu problem ili ona stara priča, ja sam mu sve dala, a on ništa od toga nije razumeo. I Dostojevski kaže, čovjek je na svetu sam, u onoj knjizi Krotka, u priči. Život jeste igra, život jeste ljubav, kao što su rekli. Nama se plasira da je život borba i stalno se ljudi bore protiv nečega. Ja kažem život je igra, ali na kraju život jeste ljubav. I kada ljudi shvate da igrajući se kroz život kao dete i da vratite sebi osmeh, kad se čovjek, to je najlepša šminka što kažu i najlepši neki poziv za bilo šta osmeh. Kada se osmehnete i ostalo, vi vidite da zračite. Vaša svetlost privlači. Pa, zašto su ljudi zaboravili da kada smo se prvi put u svom životu zaljubili, odjednom pojaviti se još neka devojčica. Pa šta se to dešava? Pa neka druga. Pa čekaj, sad imam izbor. Pa ne samo izbor ili iskušenje. Ne samo izbor i iskušenje, nego jednostavno svetlite, a svetlost privlači. Znači, najbolja stavka je svetlite. Sad neko kaže, pa znaš, ja svetlim, ali nije to to. Pa dobro, ali da li je baš to to što ti misliš? Da, i sijava, ali kao Jack Nicholson. Da, veliki danas je problem ljudi što ne umeju da razgovaraju sa sobom. A najveći problem muško-ženskih odnosa što muškarci i žene ne znaju da razgovaraju. Ja sam bio prisutan tu da su se moje prijateljice i neki momci joj se nabacuju. Ja to slušam i slušam ovako, ovaj priča o svom autu, ovaj priča o svom poslu, ovaj priča o svom motoru. Ili gleda u telefon. I ona sluša sve to i klima glavo. Ja posle pozivam, izvini, ovi se tebi nabacuju. Kaže, druže moj, to ti je normalna stvar. Evo, možeš ti da mi potvrdiš da li jeste ili nije. Ali u suštini šta je poenta priče? Poenta priče, evo, tu je knjiga Žig Vreli Husena i jako su knjiga koju nisu mnogi razumeli, duhovna erotska, ali umetno svođenje ljubavi sa ženom kreće rečima i završava rečima. Umetnost razgovora je jako važna stvar. Malo pre sam pričao da sam dešifrovao srpsku azbuku, srpska azbuka je molitva. Znači, ljudi moji, šta god pričate, a to se odnosi na odnose, muško-ženske odnose, vi svakom rečju prizivate sve to oko sebe. Ako stalno proklinjete ili nešto kudite ili stalno govorite da vam ništa nije bilo dobro, kako možda očekujete da bude kao dobro? Kao ja, on nikako da mi dođe neko normalno. Nikako normalan. Da mi dođe. Pa kaže, evo ga, tu je iza ugla. I svakog ugla čeka da udari u tebe. Šalimo se, ali zaista jeste tako. I način razgovora, evo ja muškarcima da ih ohrabim, kada ste nasamo sa ženom, pričajte slobodno. Ja se izvinjam ženskom rodu, ali pokvarenu maštu žene imaju mnogo veću nego mi muškarci. To je dokazano. To je vaše iskustvo. To nije samo moje iskustvo, to je naučno iskustvo potpisuje. Imam naučno utemeljeno. Šta želim time da kažem? Znači, sa ženom slobodno pričajte nasamo. A kad ste u društvu, tu damu koju vi želite, stavite je na pijedastal vrednosti, svih vrednosti i ponašajte se prema njoj kao prema boginji. Ali sve manje takvih nažalost, to je greška. To je greška. A šta želim muškarac? Kad je mnogo žena, tu se pravi pametan, pa pametuje, pa ostale stvari. I tu je velika greška. Sad ja sam, ali sa ovim godinama imam pravo i sa ovim Kosovo imam pravo te stvari da pričam, jel tako? Mogu da kažem da sam kroz iskustvo prošao. Znači, budite slobodni, budite zanimljivi, šarmanti, i muškarci i žene, i jedinstveni.
To je osnova svega. Jedinstven u ovom jedinstvu. Šta znači biti jedinstven u jedinstvu? Jedinstvo je sve što nam okružuje. Shvatite da ne možete vređati osobe, ne možete napadati osobe. Shvatite da svako pored vas je deo vas. Da li je to čovjek, da li je životinje, da li je drvo, bilo šta. To je opet deo nas. Ono malo pre što smo govorili o energiji. I ako shvatiš da nikoga ne želiš da vređaš, pa neće vređati niko ni tebe. Mislim, i ako dođe do toga da te vređa, okej, ne prihvataš i ideš dalje. Ali naći svog partnera i svoju partnerku je u stvari razumevanje svog bića, svoje jedinstvo. Kad neguješ svoje jedinstvo, svoju jedinstvenost u svemu tome, šta si? Zašto moraš da budeš neko ono što drugi kažu? Budi to što jesi. Kad budeš ono što jesi, naći će svog partnera. Ali ljudi danas, mi vidimo mlade ove generacije kad se obuku, ono, kao preslikani, svi isto. Da, kao svi isto. Sa trake. Da. Kao sa trake. Zašto? Zato što treba tako da bude. Pa ne treba tako da bude. Nađi svoju jedinstvenost u svemu tome. U oblačenju, u stilu, u razumevanju, u školstvu, u kretanju, u svemu. U hobiju koju činiš, u poslu koju radiš, pronađi svoju jedinstvenost. Kad nađeš svoju jedinstvenost, pojavit će se ona druga, ili ja volim da kažem druge dve četvrtine. Zašto? Zato što muškarac i žena imaju muški i ženski princip. Kad razumeš u sebi muški i ženski princip, onda tražiš onu koji isto razume svoj muški i ženski princip. Imaš dve četvrtine, nađeš druge dve četvrtine i to je celina. I u stvari te dve četvrtine su uvek celine. I to je igra matematike koja nikad nestaje. Geometrija i matematika. Zato i ova knjiga ima geometriju u sebi. Pa to smo i malo prepomenuli kad smo govorili o Svetoslaviju simbolima. Pa i Nikola Tesla je rekao da možete pomoću računskih operacija da shvatite suštinu sveta. Pa sve možete. Pazite, ja sam se igrao kada sam dobio te neke numerološke vrednosti i ostalo. I onda su počeo... Znate, kao malo dete kad dobije igračku, njemu je ona zanimljiva. A ja sam kao malo dete uvek posle par dana rasturio tu igračku. Tako da sam i s tim brzo završio jer sam shvatio da nije lepo igrati se tuđim životima. Nešto nije lepo, nego je đavolski posao i da to meni ne treba. I onda sam se preokrenuo i počeo da tražim kosmogoniju. Ali istina je da vi shvatate da svaki čovjek ima svoj put. Svaki čovjek ima svoju karmu, svoju sudbinu, svoj neki put koji mora da prođe da bi nešto završio i uradio. Zašto bi ja na tom putu tog čovjeka učio njegovom putu? Pa nek sam uči. A šta može drugi čovjek da učini? Da ga ohrabri. Da ga ohrabri, znači, da ga postakne. Grešaka ne može da se nauči. Kako ne može, možete. Kako da, na tuđim greškama se i uči? Ne, moj primjer nije da uči to. Ja sam morala sama da prođem kroz svu golgotu. Ja učim i dan danas. Ali, ove... Znate kako, mislim... moja žena kaže ovako, samo da dođem do tih mojih žena da im kažem ja o tebi nešto. Tako da, nikome ne pričajte. Ona je došla sve da vam naplati. Grešimo svi, svi smo ljudska bića. To i jeste svrha ovog života. Igrajte se, ljudi. Nemojte sve stvari da shvatite mnogo ozbiljno. Večnost je pred nama. Pomenuli smo sudbinu, pomenuli smo i Božju volju. Ja negde mislim da sve jeste Božja volja. Većina ljudi voli da okrivi sudbinu, na primjer, za nešto što im se dešava. Neko proživi ceo život, ne nađe ljubav svog života. Evo da se samo vratim na čas i na tu priču. Ne. Šta je tu pitanje? Gledajte sada. Postoji, ljudi veoma greše kada kažu Božja volja i Božje dopuštenje. Nije isto. Božja volja je takva kakva jeste za dobrotu čovjeka. Međutim, dese se neke loše stvari. Loše stvari su se u stvari i zlo izašlo iz ljudi, iz naših mozgova. Ono se tako ovaplotilo u svetu. I sad šta se dešava? Dešava se da ta božanska energija i Bog dopušta nešto. Iako ne želi. Iako to nije njegova volja. Ali dopušta. Zašto? Zato što imam moć i mogućnost da vidi širu sliku. Kada vam se bilo šta desi u životu, možete da kažete da je sudbina moja, možete da kažete da je to karma, možete da kažete da je Božja volja, možete da kažete da je Božje dopuštenje. Šta je na vama? Pa da ustanete opet i da idete napred. I nemojte se odričiti ako je vaša želja i ako je vaša namera da imate partnera, da imate neki bolji posao, pa idite ka tome. Zašto da se ovo... Znate, ja sam upoznao, evo, imao sam priliku, ova knjiga koja je duhovna erotska.
I sad zamislite gde su čitali neke psiholozi i nisu uopšte pronašli da tu ima 15-20 filozofija. Ljudi se veže za eroske scene, a ne vežu se uopšte i ne mogu da saznaju da je to u stvari ispovez, da svaki čovjek ispovednik kad počne da čita knjigu, da u svakoj eroskoj sceni postoji vrlina ljubavi po Justinu Popoviću i da nam pričamo 15-20 filozofija koje ima u toj knjizi. I sad desi mi se da sam upoznao jednu gospođu sa 70 i nešto godina. Plivao sam u bazenu tamo svako večer i ona žena dolazila isto i u nekom trenutku počnemo da priča. Ja, pa vi ste pisac, pa ja sam volao vaše knjige, uzmi Lanac ljubavi. I sad koju hoće drugu knjigu, kaže hoću Žigmund i Husserl. Ja sam onako malo se zabrinuto, 70 i nešto godina gospođa. Ona mi kaže ovako, ja sam imala jedan divan brak, ali kada mi se muž razboleo, ja sam posljednjih 5 godina bila bukvalno u zatvoru. Jer je imao gangrenu, ocepli su mu nogu. On je bukvalno nju mučio zadnjih 5 godina. Žena školovana, visoko obrazovana, genijal, ma stvarno divna jedna žena, propatila je posljednjih 5-6 godina života. Ja sam se pitao kako li će ona doživjeti ovu knjigu. Posle smo se sreli posle nekog vremena, 15-20 dana, čekam šta će, ipak je to duhovno erotska, gde su mi neki psiholozi rekli ti si napisao 50 nijansi sive, a nisu mogli Junga da nađu u knjizi, ali ajde, nećemo o tome. Šta je žena meni ispričala? Ja sam ostao šokiran, jer nemam te godine, nemam to životno iskustvo. Gospođa je meni odgovorila da je nju knjiga ta preporodila. Da je shvatila svoje greške u životu i da kaže njen život sada kreće. Pazite, u 74 godine kaže i ono je potpuno... Zašto pa nikad nije kasno? Da neću da pričam, sad će se prepoznati neko u svemu tome. Jedna žena shvatila svoje neke greške i shvatila svoj život kakav je bio tako da prihvatila ga. I kaže, ja se sada ponašam kao devojčica. Ne da bude bezobzirna i ostalo, nego vesela, radosna. Imam društvo koje, kaže, družim se od 15. godine sa njima, nas je sad ostalo 12 i stalno svakog meseca negde putujemo, 12 devojčica. I to je način da se produži životni vek. Da, i zato vam kažem, produhovljenje, prosvjetljenje čoveku može da dođe posljednjeg dana života. Ne pričamo o ovoj knjizi i ovoj temi, ali uopšte čovjek mora da shvati da je život radost. A tuga i patnja nam je data da bi shvatili da je život radost. Mislim da mi je jasno. Mislim da mi je sad jasno gde grešim. Tako da ću posle emisije da vam kažem. Ali meni sad ovako pada pogled na ovu sjajne dve rečenice. Moram da pročitam. Kaže, onaj koji traži sve u ženi za jednu noć, on je i ne zaslužuje. Ali je zaslužuje onaj koji je nakon mnogo provedenih zajedničkih dana i noći ima u srcu i duši, a da mu više nije potrebno da je dotakne. To jeste malo i samurajski princip koji ima onom Bushido kodeksu. Kaže, ne dotači ženu koju voliš, jeste negde. Nikad je ne daži. Služenje ljubavi jeste bez dodira. Zato je deveta eroska scena u ovoj knjizi upravo to. Gde sam ja opisao na jedan ovako slikovit način gde njih dvoje vode ljubav na jednom splavu. Gde je taj splav sav ono iščukan sa svih strana, u stvari muškarac. A ona je reka mutna koja simboliš. I u stvari poslije tog doživljenog vrhunca bez dodira on se ponaša kao jednostavno nešto što je preporodilo taj splav, a ona je bistra reka. Jer ta bistrina mora da prođe. Neko kaže, zamutio sam se za ceo život i ne može da... Pa ne, oprost grehova postoji. Zna se kako se ide, kako se dolazi do njega. Najveći greh je ubiti čovjeka. To je jako teško, može neko bilo ko ovdje da nam opravi. Nećemo pričati o stavu katoličkoj crkvi gde može sve da platiš. Nažalost, to je došlo i danas. Sve plati pa će ti biti oprošteno. Ne može to tako. Ali ne pričamo o tim grehovima. Ali naš život je takav. Mnogo puta smo pogrešili i načinili greh. Možda da nismo hteli, možda nesvesno, možda svesno na neki način, ali zažmurili smo na jedno oko i ostalo. Pa zato našim delima moramo to da uradimo. Postom, molitvom, ali najviše delima. Pokajanjem, da. Pokajanjem. Može to da se uradi. Zašto? Zašto su pored Isusa Hrista bili razbojnici? Jasno. Je li tako? Mi simboliku imamo svuda, ali smo zaboravili na to. Ali to su i odnosi ljudi. Odnosi ljudi moraju takvi da budu. Zato, nemojte kažem se ljutim, ali kažem ljudima grešite. Mi moramo da se osvetimo. Kome, bre? Pa u ovoj zemlji je dosta više bilo kojeg
da se svetiš neko, prolivene krvi. Pa nemate kvadratni metar na ovoj zemlji gdje nije prolivena ljudska ili životinjska krv. Pa dosta je ovoj zemlji bilo kakve krvi. Pa kaže, pa šta da oprostimo? Pa da oprostimo, da se znaju zakoni. Znaju se ljudski zakoni, znaju se božanski zakoni. Zna se kako treba da ide. Zašto bi ja napadao bilo koga? Jel ubio čovjek? Pa dobro, ubio, zna se kakvi su zakoni. Šta ja treba sad ja svoju dušu da grešim zbog toga? Jel opljačko, jel silo? Jest, ali se zna se procedura. A posebno sada što kada stiže božanska svest. E, ta božanska svest nateraće sve te ljude. Ja kažem, doći će veoma brzo to vreme. Ta savest koja će da peče, ta savest će vidjeti da će deformisati tela ljudi. Zašto će deformisati tela ljudi? To je jednostavna slika. Telo je hram, duša je oltar. Ako je oltar zaprljan, ne može ni hram da bude čist. I sa hrama će opadati sve. Opadat će fasada, opadat će zidovi, rušit će se. Prema tome, došlo je vreme da vi morate da očistite vaš oltar. Da oltar blista, da bi hram blistao. Ako hram blista, taj čovjek na životnom putu, božanskom, i ma šta radio neko, nebitno je protiv njega. Ali ćete vidjeti ljudi koji će se raspadati. Zašto? Zato što su dušu ogrešili i nisu stigli da se okaju. Nisu stigli da se pokaju, nisu stigli da oproste prvo sebi, drugima, nisu stigli do molitve, nisu stigli do dobrih dela. To je put. Sve je jednostavno. Ljudi previše filozofiraju u životu. Jeste to zbrka, ajde da kažemo, velika nauka, enciklopedija. Jednostavno, otvoriš i čitaš. Hvala vam na ovim divnim savjetima, na uputstvima i na dešifrovanju nekih stvari koje nam nisu bile jasne. Gde samo da nabave gledalci knjigu? Pa samo preko mog sajta izano.rs, direktno meni se rati. Znači, nemaju u knjižarama za sada? Ne, ne postoji u knjižarama. Nažalost, srpske izdavačke kuće se ne bave srpskim piscima. A mi ćemo samo da kažem biti sveski pisci. To će da se promeni. Tako je, upravo. Hvala puno što ste bili još jednom i vidimo se naravno sa novim temama u narednim emisijama. Bilo mi je drago da budem vaš gost. Pozdrav. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.